Ovaj amandman je u stvari korektiv na amandman gospodina Mikovića. Dakle, kolega Miković je tražio da se prethodna saglasnost ukine, odnosno da se briše taj deo člana 13, a moj predlog je kompromis u smislu da ministarstvo je u obavezi da saglasnost izda u roku od 15 dana. I evo, ministre Kneževiću, imate dobru volju, imate mogućnost da pokažete dobru volju da se ne pokaže ovde u Skupštini da a priori odbijate svaki amandman Demokratske stranke. Ovaj amandman možete jednostavno prihvatiti, to neće povrediti čak ni ono što je napisano u obrazloženju koji ste dali, jer ste rekli da moj amandman ne prihvatate iz razloga što se po zahtevima za davanje saglasnosti postupa u opštim rokovima koji su propisani zakonom kojim se uređuje upravni postupak. Znamo da je to rok od 30 dana i tu ste dodali zarez trudeći se da ti rokovi budu što kraći. Dakle, tu postoji zarez i kaže se trudeći se da ti rokovi postoju što kraći. Pa zašto ne bi prihvatili obavezu na sebe da uredite vašu administraciju na taj način da uspe da saglasnost da u roku od 15 dana. Druga važna stvar kada su rokovi u pitanju jeste činjenica da smo mi danas u vašem izlaganju saznali da vi u narednih 6 meseci planirate da donesete podzakonske akte. Dakle, ovaj zakon će u punom obimu početi da se primenjuje negde na leto ove godine. I ja dajem komentar, odnosno nadovezujem se na diskusiju koleginice Čomić, smatram da ni jedan zakon u ovu Skupštinu ne bi smeo da uđe dok podzakonski akti za njega ne budu pripremljeni. Ili, koji je cilj usvajanja zakona koji ne mogu da se primenjuju? I tu je problem. Mi donesemo zakon, ne možemo ga primenjivati jer se ispostavi da polovina ili trećina podzakonskih akata nije doneta u određenom roku ili nije nikada doneta. Hvala.